Ecco Ma koji bre? Pa znaš ti kakav je moja čerka? Kakva? Pa ti da peturi scenu Srbiju tako ne možda naći. Ko Vita jela, ima usta puna zlata. Vodu iz usta ne pije. Pa ona ovako kad hoće neki put da pokaže zube, znaš, ono se malo nakašlje, ali svi popadaju od oduševljenja. A da nije jehtičava, pa ne mogu da se povrate. Nemoj da se zezate, neko će da tresne pa ćeš ošalamuti. Pa jel će da udaješ? Moja, a nema takva prilika. Ima, što je momak zajebao vek. Jezda je malo stariji, ali niki u selo s njega ne može se meri. Tvoju čerku već odavno gleda. Šta on ima da gledam ovu čerku? Malo je stidljivo. Srami se da i priđe. Ma nema nikakvu šansu kod nje. Ona čeka profesore, inženjere, ona čeka farmaceute, apotekari, doktori. I Šekula je doktor, mislim, za goveda. Potkiva tako da živinče ne oseti uopšte. Dobro, gdje je taj Sakula? Sekula. Da ga ja malo ošacujem, znaš da pogledam. Uzima časovi za šofera. Mnogo voli da šofira. Sekula, tu će ti šofer Šajna. Dosta! Ovdje se radi o čovekoj sudbini, a vama je to za manjce. Nećete me bre. Ajde vam, ajde vam. Seku. Zajedno me kontra. Eto, to je taj Sekula. Mnogo dobar čovek. Sad je prvi put pao. Navikava se čovek na volan. Šta me gledaš, deda, bre? Nemo tako Sekula. Ili ga mečka možda? Ovo će ti vidne, Bože zdravlje, tasno. On ima devojku Kivitu i Jelu. Spasenija se zove. A usta puna zlata, iz usta vodu da ju piješ. Dosta, bre, ništaci jebi. Ženite se vi, udajte koliko vi volja. Ako vi treba harmonikaš, ja ću da vi sviram, a za debel bakš. Nemo da mu verite, mnogo dobar čovjek. Izgleda kide šuntava, nije slave. Noco. Treba nam četvrti. Mogu javiti? Odo ja. Miso, šljivo! Odo ja čas do šiša movca. Ve. Jedna. Platio. Imaš? Imaš. Tri pop. Mamo! Donesi još jedan vinjak za mojega budućega tasta. Na. Ako ti je čerka ovaki baksunski što si ti, ja ima da ostanem i bez gaća. Ti će obidneš moj zet. Ajde. Kad prde kvočka. Oj ti bre šiši kocu. Ti će oženiš moj spas. Karte. Karte.
Meni tri. Mene dve. Serva. Noco, ugasi svetlo. Što? On će mene da jebem diše. Ima da igrate kartiki kad se vidi, je li jasno? Šljivo, baci ti sitne pare da zazveckaju. Noco, ti vikni triput. Triput! Ti kaži, ja idem. Ja idem. Jače, bre. Ja idem! Taste, ovo taste. Jeli, šta misli, da li idemo mi na ove karte, Ljok? Koje karte, bre? Pa ne vidim ništa. E, bre, ti spavaš. Pa dobro, ja ću da idem sam. Pratim. Spavam, ne spavam očima. Ljudi! Još 20. Ja sam očoravio! Pustu! Ljudi! Volite ime poti! Šta radim? Se očoravio, ljudi! Pa štek ovaj glumatač, ve bre! Pali bre, ovaj će me satari načistu! Ovo je Polović, ve bre, štek! Ve bre, ve bre! Dikće bre! Dikće bre! Ne, da ste! Aj, se ne, ljudi! Šta uradi, bre? Čekaj, turi popi! Pi vinjak da smije živce. Sad viš, kako pije čeda živica. Sad možda ga primimo u igru. Čekaj malo. Bešte, milicija, neko me prejavio. Kukom sveće me po apsirnar to da glem u moguć. Ne bude ne vaća panika. Sveća, di je sveća? Pa kakje ti sveća, Niki nije umro. Nemoj da pituješ, di je sveća? Eve mi se, eve. Kuku striko, zar tu da manjkaš? Kuj će da me dočeka kad dođem u parcane? Jao, striko, diko naša, jao, striko, oči moje, jao, striko, kim ću dide na ćevape, jao, striko, diko naša. Ovo za čedu. Šta ti rekli, drže čeku. Ma daj to, mame. Nocu, mi idemo da prosimo devojku. A ti počasti lečka komšije sa rakiju i vino, valja se za sreću. E, nemoj mnogo da točiš. Ništa, nemoj da se brineš, komšinice. Neka je samo devojka valjana za kuću, nemoj da se brineš. Aj, kida si ti kod nju. Prospi lečka vodu za nama, valja se. Hoću, hoću. To ako ne izvadi. Napojedi ovu mušmulu. Šta ti je, breto? Da ubiješ čini. Soko, hajde. Hajde. Idi mu, reko, kad je trapča. Hajde! Ti bre, mamo, ti se ubi, hajde! Pomoz Bog, Čiča! Bog ti pomogao! Jelija, ti znaš gde je kuća Čede Pintera? Ma kako da ne znam gde mu je kuća? A jel vi pitate za Čedu Žilicu? Ma jok bre Žilicu, ovaj Čeda Pinter. Pa taj! A izvinte, a što ga viču Žilica? A zbog rakije. Kake rakije? Pa od njemu popucale Žilice na nos. Pa sad ga svi zovu Čeda Žilica. A kako stoje s imovinom? Jesu stojeći? More, trte se nešto. Srce oće, a dupe klokoće. Pasto!
Pasenija! Idi viti majku, paso! Mamo bre, a nije valjda ono? A nije važno, važno je koliko daju. A viš bre kakva je sva krivak i kad je u vrbu pravljena. Mamo! O! Dobrodošli u moj dom! Ja, bolje da našli. Zdravo. Dobrodošli. Mamo bre, ja ću pre da ripim u moravu nego ovo do ženi. Dosta nemo da balaviš. Paso! Evo, to je materijal da zidamo novu kuću sa 18 soba, dva kupatila. Već sad smo rešili nećemo u kuću iz higijenskih razloga. Dobrodošli. Dobar dan. Paso. Zdravi. Ispregni i namiri konja. Drži spasenija. Iskreno da bidnem, mnogo ti je slaba ćerka. Izgleda mi da ste dok je bila malečka ispuštili. Pa pravo ti kažem, i tvoj zid je kiro osam podne. A nije važno, kod mog sekule će se popravi. Jedino... Ima da mu pomaže Lečka u kovačnicu. U kovačnicu? Yes. Kuku, pa vi će načisto urediti. Kod mog sekule će se popravi. Ova će se popravi u kovačnicu sigurno. Dosta me žele s tom jedanjem. Sedamo da razgovaramo ko ljudi. Onak i da Lečka krivlje. Ma jok, more, nego nosila nove cipele na sabor, pa je ubile. A, to... Nije što je moja boga mi, a lepa je lepa, lepa ki upisana. Šta ti je bro sad? More ovaj moj iš je kad me stegne, pa znaš onako kad me štrecne direkt u mozak. A niste išli u banju? Nismo, računjali smo ove godine ako damo ćerku. Od kako sam postala udovica, ja boga mi svake godine idem u banju. E pa ja nisam te sreće. Daj pare, munte. Pošto? Pesira. Na. Izvolite. Eto, dakle, mašina za pranje veša, televizor u boji, spavača soba, junica i ektar zemlje. Jok, sam spavača soba i 4 ari. A zar vi baš ništa nemate? Bo imamo, Sekula. Kako da nema, brate. Šta pa njezgaš? Ona tvrdi pazar. A ja. Imala ona brata u Nemačku koji umro i ostavio velike pare našoj spasi. Dakle, mašina za pranje veša, televizor u boji, junica i ektar zemlje. Jok, sam spavača soba i 4 ari. Mamo, daj bre da idemo. Vidiš da do ovoga posla nema ništa ovdje. Znamo, otkud ti znaš da nema ništa? Dakle, mašina za pranje veša, televizor... Ma šta gledaš u njega bre kad se pogađaš? To ne zna ni da se snalazi. A ti znaš. Ja znam, da bome da znam. Znam da si došao na moje imanje, a jok ja na tvoje. I da mi brat nije onako mlad ubro u Nemačku. Ni ovo ne bi imali. Eto, sad je sama rekla. Znaš koliko imamo pare u banku koju je njen brat ostavio? Imamo u Ives banku oko 500 miliona. Mi idemo sad džak za kamate. A, znači lažete. Ma jok. Lažete ne od početka, ne lažete. Jok, počinu. Čekula ti ne preži. Ova kina mrodne treba. Čekaj bre ženo, čekaj. Vidim da ste duševni neki ljudi. E, televizor u boji. Šta se biješ bre? Spavača soba, mašina za pranje veša. Mašinu ću ti ja sama da... Vidi kako se deca lepo razgovaraju i kako se gledaju, pa zar da ti staneš na put njihovoj sreći? To ono je spravo veliš. Mašina za pranje veša, televizor u boju, spavača soba, junica, ektar zemlje i traktor. Oh. Traktor? Jeste najnoviji tip. Mamo bre, ajde. Oh. Pusti mi konje. Hajde. Jel toče? Aha. Brzo uzješ u biciklu pa za njima. Hajde. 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 I rekli. Rekli im da na sve pristajemo. Hajde. Aha. Thank you.
Čujem da polažeš za šofera. Ej, Mico, ome mladenci, lepi su ti upisani. I da je poplava izbacila. Ja sam se zaljubila u tvoje usne, što slatke reči šarmiću. A ne znam ako da smirim misli, što za tobom šarmiću. Ej, ja sam se zaljubila u tebe, znaj, samo bih te ljubila, daj, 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 daj. Ja sam se zaljubila u tebe, znaj, samo bih te ljubila, daj, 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 daj. Da sam srećom tražio ovakvog zeta, ne bi ga našao. Šta fali moje spaseni? Metla pa da poleti! Ja sam se zaljubila u ruke tvoje, sa svoj sami poznaju. A niste mi rekli prio da vi je sin malo blesav? Moj sin da bitne blese, pa veseli sam malo i cugno. Pa koji mladoženja na svadbu pije, bre? A što? Kako što? Pa treba posle toga da mu se rodi šuntavo dete. Šuntavo dete od zdravog čoveka. Ali ako ga pijam pravi, a zna se da poštena devojka začne iz prvicu. Zaljubila u tebe, dragi, u tebe nema vrduće. Pa ne znam kako da smirim srce, što za tobom srkuće. Ja sam se zaljubila u tebe, znaj, samo bih te ljubila, daj, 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 daj. Ako tebe ode tesno, da idem ja da spavam na klub. Ma jak, jak. Žulji mi nešto. Šta te žulji, a? Ti ćeš seko. Bre, prestravi me načisto. Tako i treba. Da ti prisjećem šta? Kako ide? Pa nik. Slušaj, vraćali smo mi za to. Ovo ti je poslednja šansa. Šta ti je to, bre? Uzmi slobodno. Ma što ti je to, bre? Ne da uzem to, bre. Pine, boj se, nije fenol. To mi je dao deda Milun još 49. godine kad se ja ženio. A on je taj lek dobio od jednog Turčina što ga je zarobio 912. u Kumanovo. I od kako mi je deda Milun, Bog da mu dušu prosti, ovo doneo, kod mene radi kihidraulik deluks. Ti što smrdi, bre? Jel osjećaš nešto?
Osećam da mi zima. Pa dobro to, nego mislim onako je osećaš. Ništa. Pa govorio sam ja tebi da ga ne udaraš toliko, ti imaš tešku ruku. Ubio si ga načisto. Lepo ti je, uđi, osjećam! Čekaj, na! Jel, kako napreduje? Pa ne možeš da omane. Znaš valjda. Ajkino, milo, Opa! Sekula, sine, si umoran. Na. Kako je spas? Ma ne valjašna. Ja sam tebe, sinko, govorila. Bolesna bila i kad si je doveo. Šta si mi bre govorila? Nemo da mi zvoca što ovo ušiju. No, oca i ti ste doveli, je tevi je sad. Sekula! Sekula! Munjete i Sekula, za Bog da! Sekula, dolazu vamo! Sekula! Sekula! Ovde sedi Sekula. Jel imaš vatru? Zar ne vidiš da mi još malo života ostalo? Nemo tako, Spaso, bre. Nemo tako. Pa ti si zdrava kidren. Samo te malko ošajatila promaja. Jel me voliš? Kako te ne volim? Čini mi se mogo bi dubijem nocu zbog tebe. Podigni Toliko me. Te volim. Podigni me. Zagrli me, Seko. Oladila mi se noge, Sekula. Kad umirem ja, dura živiti je. Spasu, šta je? Ne možda se bijete, dečo. Lele si kirčko. Evo, ljubi me, noca. Lele si, dajke, ali imaš kolačku. Sa svijatim im. Ko je ovo turio? Ko je ovo turio? Jebem u lem. Ajde bre nocu da je dižemo. Jo, Spaso, tebe se ne ide od kuće. Diži. Ti bi Spaso dostaneš s monom. Ti se saranjuješ. A vam gupi žao. Spaso, skolašete u kolačnicu! Jao, Spaso, oči moje!
spaso, decu da mi pazi. Ujće spaso, da mi cepa drva. Ti si spaso, moje zlato. Ujće da mi kuću prepokriva. Koja je ono tamo, bre? Pa čerka Milka ubio te Bog. Ti si spaso, bila majstor u te. Ajde bre, žene, prekinite se kupnjavu da završim svoj posao pa idem. Di ti ideš, pope? Pa ćeš još da pevaš ovde. Imam još dve sarane u varvarin. Kako sam kukala? Mamo, zajebala si sve. Ništa ne brin za to. Tu ćemo, pored prozora. Ajde. Tu li cede ljudi? Koji bre ljudi? Šta ti je? Ajmo bre, ti šta je? Što? Više, bre, više, bre, više! Više, bre, više! Ja je ovo žukela. Pogledaj mu njušku. I sve ti je jasno. Što volim snažne ljude. Da možeš na miru da uđeš u kafanu. A ko bi tebe dirao? Vidiš kakva si, nisi ni za vojsku. Da se izviniš, dami. Dama, ki što je moja pokojna labastanka. Sekula! Puštaj! Izađi napolje. Izađi napolje! Jel smiješ ti sa mnom da odigraš jednu partiju doma? Što? Pa nisam ja silađen, nisam došao da se bijem. Ja sve radim s mozgom. Kad bi ti imao mozg! Ajde, ajde, ajde! U šta ćemo da igramo? A u šta hoćeš? Jel može u piće za celu kafanu? Može u piće za celu kafanu. Milunka, daj ovamo jedne domine! Ali da nisu markirani. Jok ima mene neraspakovane. Ako su takve, donesi. Sami. I bez vas. Ja bih vas zamolio da izađete do 9 časa ovoga. Pomaži ga se. Osam. Ja moram kupiti. Jel nemaš, a? Na. E, imaš govo nešto? Pa ima čiča za tebe sve, bre. Kod sekule nema da nema, samo možda ne stane. Evo jedan. E, znaš šta? Ja sam služio jedna u kiseljaku kod Sarajeva top haubička, znaš? A uvijek me briga. Evo ti sedaš. Znaš šta sedaš, bre. Vodi računamo se na grdiš, bre, čoveč. Evo da priđaš. Daleko je Turopolje, gde se fata šmujom kolje. Ajde, trojka. Ujo gore, hata dole, hvate jojce, pere none. Piće za celu kafanu! Ene. 325, molim vas. Stani bre, pa neću ja da pobegnem, šta je tebi? Časti čaj, svakom varesio nikom. Plaćaj! Plaćaj.
Ajde, možda će se popraviš. Hvata viče mene, bole, daj da skine noge dole. Ap, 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 ap. Milunka, ja plaćam. Što prosipaš tu? Ne znaš što ljudima da piju. Zove koktel. Gleda ko da si povraća, ko će to da pije, bre? Ništa ti, ne brini, samo promučkaj i podijeli narodu. Af, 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 slušat pesmu o odnosu dva pola, dramu punu čežnje, strasti i bola. Jedan, jedan, jeste dva. Praviš šupriju ti ovo, metri si peticu na šesticu, a? Sekula kolač. Strašni ste. Gina, viču je. Gina! Pusti kilavka. Ne tretiram ga uopšte. Hoće da me otvratite do stanice, a? Ima da ga odvezem, ajde, ajde. Milicija. Milicija. Šta ti je bre? Milicija. Šta vam je? O, Miran, toko. Mi. Kako ti to vešto radiš, ko kauboj? Strašan si. Što vi ne se čekate napolje? Bože, ovdje dugazite u baleku. Ja volim prirodne stvari. Ma, šta bi ti? Uletela mi slamka pa svrbi. Gde ne svrbi? Znaš? Aj, požuri. Evo, samo da upregnem coku. Ma pusti konja, aj. Eve, odmah ću ja. Odmah ću. Jako ovaj čvor. Ajde, šta čekaš? A? Ajde, ajde. Neću više ti nikada me... Kini se munje te prekinula i... Eve, gotovo. Sad se jebi sam. A ovo što ste zaboravili u jasle?
kičama opusti na rende. Ej, stani, ej, jesi lud? Ne treba! Ne treba! Ne treba, Bukan. Pazi, snajke. Ima da go dajš ovde po sredinu, razumeš? Precizno. Ajde. Aj. I što žešće. Ajde, ajde još jedan. Ajde još jedan. Čekaj. Čekaj. E, tako. Tako. Jače, jače. Žešće, žešće. I, e, sad na ušice. Kako na ušice? Obrni panj, pa na ušice. Čekaj, čekaj, ne razumeš ti mene. Milka! O, Milka! Dolazi vam. Šta je, tato? I sepa je ovaj panj. E, eto vidiš. Ajde sad ti staj. Ajde. Pa možeš ti to. Staj to za tebe. Ajde. Ip, e, eto vidiš da možeš. Kako ti se dopada u gradu? A ništa naročno. Bez veze. Drži, dete. Ajde. Baš je slatka mala. Mali. Jel? A je slako da voćeš? Pa jel? Izvinite, molim vas. Izvinite, molim vas. Molim vas. Šta se pravite, ludi, sram vas bilo. Šta se događa ovde? A da vi šta još uradio? Počeo da me drpa pred... Karija! Eto, znači da sam se ruku da mi se... Bravo, bre, mnogo se promenio od kako si se ovu. Pričali mi ljudi da si prebio nekog na igralištu. Pa, dobacivo ju i bačao je za dupe. To ti ona rekla. Jes. A nije ti rekla da mu drpio novčanik? Nije. Pa šun to, jedan. Zar ti ne primećavaš da njoj žimilo kad ti nekog biješ? Jes, majko mu, znaš da je tačno? Tačno je, u stvari tačno. Kad god ti nekog biješ, ona se keseri, milo je. Znaš šta, noco, njena priroda je taka da se uvek cevari. Ne, njena je priroda da krade. Ne su samo dokle će to tako. Dok se ne pojavi neki rmpalje pa poglobi koske i tebi i njoj. More terajte to iz kuću dok je vreme. Pa noco, šta da radim sa decama? Šta i do sad? I do sad si ih sam prao, sam si im kumovao. Sigurno se ono vaćala za režu. E, Stanojlo. E? Je li kome da se obratim? Ne pa. Da mi se očisti bik. A je li ti bik određen od nadležnik za štrojenje? Jok, nije. Nego kidišek i nezdrav i nasteo ne kaje, pa mora se počistiti. Aha. To da se obratiš drugarici Desi, onaj veterinarski tehničar. Ko to? To je ova nova? Jes, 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 ova došla iz Viša. Aha. I ona ti je zadužena za te stvari. Pa ne štroji valjda oda. Moje, kakva je agresivna. Može ona da uštroje i tebe, i mene, i pola sela. Mene ne treba, mene uštojile godine, nego kad bi sredila ovog našeg sekulu. Jes, vama. Da se ne bije i da se ne ženi sa Belosvetske. Jer je luda tamo. Nije. Drugarice Deso, a vi već spremi za vežbu. Meni su društvene obaveze na prvom mestu. Ja sam došao zbog štrojenja. Ljude ne štrojim. Pa jok, ljude. No bika. To može. Izvinite, nešto ću da me pitam. Je, vi smete, da prostite, da guvatite za... Za muda? A, pa to mi je posao. Drži brat levo! Drži, drži levo, drugi priključuj! A, agresivna ženska slavca i poljubi. S njom možda potučemo svako selo. Ti si dupe, ti si dupe, ti si dupe! Brže, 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 brže!
tako. Drugarice, gde ste? Kreni. Drugarice, gde ste? Čujem, vi ste neodati, a on kidiše kineras. Lezi! Kako neras, reko si bik. Pa kidiše, ne znam, mi snagu tu troši. Ovo, a čujem, vi ste bez čoveka. Vjeri, ko je ovaj? Prvi vas da lomi! Da lomi, brže, brže, brže! Brže! Priključuj, priključuj! Ne kvari mišu! Ne kvari mišu! Idiote, brže, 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 pazja! Brže, ti se mora, brže, brže! Brže, uvodi! Brže, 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 brže! E, drugarice, deso, jedino vi možda mu pomogli. Kako? Pa da su date za njega. Ma ne dolazi u obzir! Ajde, priključuj, maska, maska, brzo! Da ga... unormalite! Jes, on je destruktivan element. Pije, bije se, distigne, ženi se, razvodi se. Ja treba ga spasavam. Ma na što vam ja ličim? Na agresivnu žensku. Slušajte vi, ja svoj posao radim stručno i bezbolno. Pa za to smo vas i pozvali. Jesu to. Drugarice! Aj bre. Šta ovo radi ovde? Pišam. Pa kaže vam bruka ga distigne. Ko je ova drugarica? To je Sekulina žena. Jeste li vi normalni, reko, Sekulina žena? Reko je odvi. Da ti da je otera živa. Odvi! Pa to je idemo drugome, idemo, ajde, idemo. Cijelo selo me možda vidi očima i... Prčeći korakom, nogu stranu, drže, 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 drže. Kreni! Zamislite, deso, Sekula je član saveza. Član SK? Jeste. Ja samo se bije, razvodi se ženice. Pa dobro, mi možemo to na prvom sastanku ovako malo prodiskutovati. Ne treba na sastanku, uzmite vi njega odmah u svoje ruke. Pa ili je li to ovako kao neka direktiva ili... Pa jeste, shvatite to kao direktivu, to u interesu našeg sela. Dobro, drugovi, vidjet ćemo polako. U slučaju požara, prilikom zapaljenja individue. Prilikom zapaljenja individue... Prilazimo gašenju na sledeći način! To je sve, dajte aparate za gašenje, majku vam Božju! Brže! Čebe, čebe! Čebe, majku ti! Vodu! Daj! Daj brže! Brže vodu! Prilazimo prirodno gašenju! Prirodno vodom i čebe! Uvaljajte ga tako! Jeli, šta si ti smeš? Smešno i mnogo! Učit ću ja tebe. Stavljaj tu masku na glavu. Majku ti Boži. Tako kon je sa nama, ta je protiv nas. To. Tako. To je Sekula. Molim? To je Sekula. Sekula? Dobro, drugovi. Idemo dalje. Aparati! Brže, aparati! Brže! Brže, svi! Pristup tamo, evakuaciji stoke! Ajde napred! Napred! Pristup tamo, evakuaciji stoke i gašenju stala i ostalih prostorija! Brže! Drugi od priključi! Priključi! Gde ti aparat? Ti! Gde ti aparat? Zati! Brže! Zati! Evo! Otko ti? Vratio sam se. Došao sam da počnemo život iz početka. Da nisi priznao da sam ja bila umešana? Pa jel ti liči mi Anacin Karoš? Kad sam videla Muriju, morala sam da zbrišem, izvinim. Udala sam se ovde za neku kulovu. A ti? Ja odležao sam 2 godine i 8 meseci. A sad kidam. Pa kako? Idemo na moto. Ne bre, ko je ovaj Marsovac ove? Šta je on? Nisam ja za tebe Marsovac, seljačino jedan. Begaj u kuću, begaj u kuću! Jedan, i...
dete? Djeta tu je mjesto kod tatice. Stevo! Kod tatice, puši! Stevo! A meni ima čerku, baraboje! Rubijaša se! Gdje kroz to dete? Pristupaj da se dobe! Ako je ranjen Nikola Biro, to je pao u nesvest, pristupamo oživljavanju na sledeći način. Op. Ako se uspeh ne pokazuje, na kraju pristupamo veštačkom disanju na sledeći način. Usta na usta. Drugovi i drugarice, vežbe civilne zaštite su uspešno završene. Ja vam svima čestitam. Ti sunce kala isano. Sekula, kovač odašnji. Znam već sve o vama. Jeli, koji me udari čekiće, majke mu ga čuknem, nisam vidio. Jel on je ona? Nisam vidio života mi. Ili će da ga sobalimo? Neka, nek se malo smiri. Pravo kažete. Sad ću ja da donesem kapicu. Joj! Joj! Pa dobro, šta vam je čovječe, kad god prekrasti u nogu, vi jaučete. Kad bi vi znali koliko ja volim onu stvar, a ti je gužvaš. Srce mi se cepa. Šta ćeš to brekati? Šta ćeš to brekati? Drž ga! Bolje da skopimo njega! Šta ćeš to brekati? Drž ga! Noćer, evo ti je bre! Ne moji bre, beži bre! Račini kaču! Gdje ćeš? Pa ću da si iđeš ti dole! Mrzim. Što me mrziš, bre? Ne mogu očima da te vidim. Što su davala za mene onda? Au, ne, ne su, ne po mogu. Direktivi. Ne mogu. Čekaj, sam te pitam nešto. E, smem da te pipnem malko tamo gde su nekad bile sise? Au! Seljačino. Drugaricu važi. Viva! Mamo, bre, stani mirno. Znaš da smotra kratko traje. Daj nešto da prezalogajim, pa idem. Šta ima da se je? Ono. Opet. Jesi ti prao ruke?
Pišta si ti neki šmoklja. Što sam bre šmokljan? Ti ne možeš kad uđeš u kojinu da vikneš ženo, di je ručak, kak je ovo ručak, da lupiš ostav. E tako? Malo da osjeti mušku ruku. Šta je ovo ženo? Kak je ovo ručak bre, šta je ovde? Opet ronula nam u džetina, a? Opet! Opet! Pa dokle te! Nikola! Je li ovako dobro? Nije, idiote! I da znaš da sam predala za razvod. Ako znaš. Druže, sudije, molim vas, on samo dođe kući, legne na krevet, krvlja i ništa, mislim, u tome se sastoji naš bračni život. Druže, sudija. Druže, sudija, mislim, ja dođem sav Lipcan iz Kovačice. Znate kako je, umoran sam mnogo, treba malo se odmorim. Slušajte, druže, sudija, ne progovori sa mnom ni dve reči, mislim, a jadno ti ono drugo. Druže! Druže, sudija! Druže, sudija, znate kako, mene pričali stari ljudi, ne valja se mnogo, mislim, treba umereno. More, znate šta, neću s njim da živim više ni jedan dan i gotovo! Šta imate da kažete na ovo što je drugarica Desa iznela? Ona je mene ranila jednolično, mislim, uvek isto, znate, objasnite bliže. Ja ću da objasnim, druže sudije. Ovako, ja sam taka, mislim, ja imam takav posao, znate, ja štrojim. Ja štrojim i kad ja uštrujem bika, vepra ili kad imam neke raznovrsne slučajeve, ja, znate, donesem kući testise ove bele bubrege, znate. A znate zašto? Da dam ovom šmokljanu da se naje, mislim, da ga osposobim da ne bude invalid, razumete? Kako mislite da ga osposobite? Zašto? Ja tražim da uđe u zapisnik da je on kao muškarac nula. Laže, sram te bio, a naš sin Robert, a? Naš sin Robert, druže sudije, nije njegov. Napravio me ga jedan fini čovjek, mislim, jedan apotekar iz Kruševca. Druže Sekula, šta sad imate da izjavite? Ja imam da izjavim ovo. Neka mi ostavi ona mojega sina Roberta, a ona nek ide malo u pizdu lijepu materiju, da je moje oči više ne gledaju. Spasenija, nemoj da se skiraš ništa, deca su mi zdrava. A ja sam se zarekao, neću više nikada se ženiti. Nije važno, pričaj. Cijenjeni građani, večeras u vaše mesto je estradni umetnici koji će vas zabavljati i pružiti ugodno veče. Vlada Topčagić, Ljuba Lukić, Jelena Dmitrić, popularni poznati voditelj Đorđe Đoka Mokrić i večiti mladić među zvezdama, popularni Dozovac. Pa šta me vataš ovdje? Nemojte preotnem to malo surutke u glavi što imam. Ko se bre vataš troko jedna bre, Da nije više nikad neću ti imam u grupu. Vadi u grupi pažnje dobra riba, nego me ja dobro. Ma jebo tebi ja do mater. Pa daj bre, prestanite. Pa vređa me bre. Pa mene vređa. Blamira me. Pa sam me ovdje, šta mi ti ko se vrata? Blamira me bre. Pa dosta bre. Svađate se tu oko gluposti. A da li znate šta nas čeka u selu kad sazove da nema Tozovca? Ma to je tvoj problem. Ko te telo da reklamiraš Tozovca? Jok, tebe ću da reklamiram. Ne možeš ni spajs da napuniš. Dobar, super! Još osjećam miris tela, njene ruke usne vrele, to su moje muke.
osjećam miris tela, njene ruke usne vrele, to su moje muke. Samo noćas ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam njen. Ja ne mogu bela crva, oči su mi u suza, ja sam ostavljen. Ja ne mogu bela crva, oči su mi u suza, ja sam ostavljen. Dragi posetioci, imam čast da vam najavim najšarmantiju, najljupkiju, najlepšu, lepu Jelenu! Ne daju mi da te volim, ne daju mi da te ljubim, kažu nisam ja za tebe. Što su ljudi srca kruta, diraju moju dušu, rasturaju sreću našu. Što su ljudi srca kruta, diraju u moju dušu, rasturaju sreću našu. Zabranjen ljubav, sudama se plaća, a sve što je skuplja, postaje sve jača. Zabranjen ljubav, platila sam mnogo, ali srce nije odoleti moglo. Daj im fiks laborazirom. Samo za vas, naš specijalni gost, Nada Topčagić. Stalno sam te nepremice gledala, tužnoga bi snegom plešila. Ako sam se pogrešno nasmešila, još sam mlada, možda sam pogrešila. Izvini, izvini, izvini što sam pogrešila. Može cigla, gdje me potpišem. Kad ste nas ovako lepo primili, naš i vaš ljubimac Tozovac rešio je da vam otpeva nekoliko svojih najnovijih hitova. Moment, ali to Tozovac to ne uvežba sa našim novim
orkestrom, jedna mala pauza. Molim vas da se malo strpite. Hvala. Izgleda ovo neka zajebancija. Pripazite se. Ljudi! Oni pobegli. Da mi ste ko sad crkne guma. Jedi govna. Jednog kurate na plakatu, a drugog dovoli. Ako stanemo, najebali smo. Pa to je tvoj problem, šta je s lovom? Rekao sam ne žiro račun. Dom kulture treba da uplati moja agencija, onda ću ja vama. Rekao si narukvica, trak pesma, trak lova. O, ljudi moji, treba da pogubimo glave, a ona zapela pare pa pare. Narukvica nije rekao narukvica? Ajde pizde, kažite sad! Hoćeš narukvicu? Hoću narukvicu, treba im pare da platim Kiriju 3 meseca! Izbacit će me gazdarica na ulicu! Ja ću da te izbacim nakon! A pusti me da si normalno! Ne, gazdarica! Joj, jedni, sveni! Gotov jedni, šta ste mi uradili, Bože, imali te! Jeste su bili mnogo? Jelina, neka reka ovdje. Neće valjda se davite, a? Na čoveče, da se operem. Pa, e, vi ste pevali kod mene na svadbe, se sećate? Da, jo, ladi, bre, treba da se operem, kakva sam? Pa evo, možete kod mene, evo, ja tu, odmah. Ma, svi ste vi isti. Pa ja nisam imao nikakve rđave namere, ajde. Idioti jedni. Sve je ovo tvoje? Jest. Pa ti si neki gazda ovde. Pa nisam baš gazda, imam sve što mi treba, ali sreće nemam. Sreće, sreće nemam ni ja. Da mi je ovako jedan pošten čovek kao što si ti. Pa jesam. Tkopčaj. Dojadila mi više i kafana i menadžeri, onaj smrdljivi kombi i muzikanti i... Šta okretiš glavu? Nikad nisi vidio golu žensku, a? Pa vidio sam, ali... Imaš nešto za piće? Pa šta bi ti tela? Pivo i nešto za klopu. Evo sad ću odmah. Ja sam učio harmoniku kod Radašina iz Mezgraje. Ja sam učestvovao na takmičenjem mikrofonje vašu konjusima, osvojio sam 3. mesto. Peo sam Djevojka Sokolu, Zulum učinila. Eće da čujete? Uh-huh. Djevojka Sokolu, Zulum učinila, Zulum učinila, Sokolići pište. Slavca ti poljubim ki dve dinje. Da, da, dunje. Ma jok, dunje su male, ovo ki dinje. Sad ću se šta čekaš. Ma što? Sad ću se zajedno okupam. Pa ja se kupao već. Sokol po gnjezdo gasi, krila mu se pale. Sokolići pište. Šta tražiš da tu sunce nikala iseno, a? Pa da pištio! Marš u šljivače pa na spavanje, ajde brzo! Oči su te gledale, noći garave, usne su te ljubile,
Ej, Romale, ej, draga, sada idi zaboravi sve. Ej, Romale, ej, draga, sada idi zaboravi sve. Gledaj opet pa se ne pikić uskija. Ja sam te pustio da pevaš u kafane, a ti ga bre pretera načisto. Slušaj Sekula, ja ću da pevam i da pijem koliko me volja. A tebi ako se ne sviđa, nađi bolju. Što tako jelo bre? Mene su tražili sa televizije. Da nisam s tobom, odavno bih imala svoj long play. Pa što tako jelo bre? Živiš kod mene kikraljica. Ne teram te ništa da radiš, samo muzika. Ako ne prodaš kovačnicu i ne daš 30 miliona za moju ploču, ja te napuštam. Ma ja hoću, ali novca ne da. Ne interesuj me. Ja sam tebe lepo govorila da ti kurvetina u kuću ne treba. Ko ti rekao da zvojiš? Ko ti rekao da govoriš? Šta zvođaš tu? Ona je moja žena, ako ima nešto da se raspravi, ja ti da raspravim. Ama što da te ne izbavim? Jelo, ej, nemoj daj slušaj, bre, ona šuntava, bre. Da mi daš ovu tvoju da radi malo kod mene. Danas sam otvorio kafanu. Sve sam kupio, ja i nameštaj, čaše, flaše. Ciganka sam, ciganka, sratka mala, karava, ali život tvoj, često prati vod. Ovo je bre mnogo nešto propo. Koji Sekula? A? Najebao skroz. U što bi mi ova odgovarala? I ti si se uspalio. Ma ja to zbog posla. Gledaj da sam otvorio kafanu. Ljubila sam iskreno, sada nemam te. Oprosti mi, Vahini, ja ti želim te. Ajde brgo kući, došao čovjek da kupi kolašnicu. Begre, nemo da lažeš. A, slušaj, Gorad, idemo. Povalili mi voda u podrum. Ne laži! Lažem. Lažem, Volonjo. Majka nastav i se šlogira. E, pomako se s ovog mesta, ako lažem. Odveri svoju bolnicu. Oteraj kurvu.
Klanjaj mi se dok mi nije pao mrak na oči. Ako tako mi treba. Jebem! Čekajte, čekajte! Ajte mi, sad ću ja, sad ću ja! Polazi kući! Popi malo! Polazi kući! Popi malo, neću da crkneš! Prvo ću da ubijem tebe. Ču onda sebe da se ranim. Sekule, vidiš da ne ide. Nisam ja za tebe. Ti si predobar čovek, ali ja ne valjam. Jelo, sam te jedaret pitao koliko zarađuješ. Ti bih hteo da budem samo u kući. Ja to ne mogu. Ja ni jednu ženu nisam voleo toliko koliko tebe. Ja tebe volim, ali moram da idem. Pa gde da ideš? Čekaj! Odjebi se, ljačino! Jelo, da Bog da mi otpala! Nisam teo! Neću, Jelo, nikada te taknem! Da Bog da me grob ubio! Neću više nikada te pipnem! Jelo, nemoj da ideš, nemoj, molim te! Nemoj da ideš kad te molim! Me čuješ? Da Bog da crkvu ako te pipnem! Nemoj da ideš tu kad mi otpala, da Bog da! Čuješ? Ajde, požuri. Razjurit će mi sve kokoške. Ja bi s vama. Di s vama? U Čezi. Moram maš tamo sa tvoje društvo, staju nas matori. Nocu, bre, znaš šta, neću da idem života. Hoćeš, hoćeš. Ja danas, ako te ne oženim, ne zvao se noca kovač. Kači se. Ajde, ja ću da vozim, ajde. Toko, ajde. Hayır.
Nocu bre, neću više se ženim. Prestareo sam. Diš ti prestareo za ženitu? Kuj to kažem? Neki je govna. Tačno. I kako ženska pametno rezonuje. Pa smo počeli razgovor u tem pravcu. Šaram, šaram, mnogo šaram, šaram, varam, varam, oko momka varam, šaram, šaram. Ljudi bre, da ti ovo za mene peca? Veće ga soma nisi mogo duvati. Koji som bi tango, nijedna mamicu ti tvoju. Nemo da roveš tu, kvočko debela. O, još i kvočka, još i... Ti kvočka, joj, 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 joj. Nemo da glumiš tu, bre, nemo da, nemo da glumiš tu, sram te bilo. Nemo da... Dukati, ti su moji dukati. Milicija, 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 dukati, ti su mi dukati. Jel te juri moj otac? Jok, milici! Pa bez! Jel dozvoljavate? A ti klizi! Izvinite, odakle ste vi? Ista Hriza, tato nisi volje. Vidim čudo, govorite mnogo. Šta čudo, brat? Čuvajte se sad! Okej! A to je ta milicija. Ilka, pušaj me bre. Neću, nisam luda. Odbaci me kad te molim. Neću. Ilka, odbaci me, ću ti kupim lušu posle. Kupi njoj. Ja sam Sekula. Ilijana, Kovač Perić. E, znate šta, ja sam Kovač. Vidi se. Milka, bre, Milka, pa što ti, bre, šta si navrza na mene? Izvinjavam se, gde ćete posle ringi štila? U biblioteku, jel radi? A, kod nas, kod je vaša, sve radi. O, divna ste vi zemlja. Jes, jes, naročito. Milka, beži tamo, bre. Beži tamo, ćete da sereš stvar načist. Prebijen, prebijen. Jes, jes, jedan malo pre bio prebijen. Udarila ga žena pivskom flašom u glavu. Je, purpur. Pa nije mu dala. Mislim da pije. O, muzika hapa. Života mi je kolaž. Žilice! Čedo! Jeli, jel ima jedan nastal za fino društvo? Ti da me mete manj... Nemo da mlatiš, bre, vidiš. Može da tamo pored klozeta? Pa može samo da čučemo negde, nije važno. Izvolite. Hvala. Zašta ste vi? Ja bi... Jednu ljutu. I ja ću ljutu, dve nek budu. O, no, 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 no. Jednu ljutu pljeskavica od 20 ćevapa. Onda... Salatu, fromaž, sir, palačinke u šatou, vino. Šta je s vam? Ma ništa. Ma. Aha, nešto ste ubledeli? Motali smo se mnogo po nem ringišpilu, pa... A. Sad ću ja odmah. Čedo, jesi vidio nocu negdje? Nisam. A znaš ko mi peva ovde? Ma ne interesujem uopšte. Slušaj, nemoj pleš neko stranje ovde. Ne plaća. Ne piš.
šaj po betonu, šuplje su mi cipa. Ovaj bogataški jale. Diš mu? Pa ja sam bio oko čega žilicu kafana, uvatim se za džep, vidim nema mi novčanika. A, sad je meni jasno. To je ona debela namestila harove dok njeni ortaci kradu. Namešteno. Namešteno. Znaš da je ta kosa. Dobar si mi ti provodađija, ubio se. Do sad ja ispado kriv. Jo, kriv moj deda Milan. Vadi pare, nemo da pade krv sad od ovdje. Gdje pare? Vodi pare me kuće da plati cef u kafane tamo. Dobro, de, ja ću. Slušaj, noco, ali ovaj put ti nemo da se mešaš, ti jasno? Našao sam ženu svog života. Jer je? Je. E, ako je za to ću ti dam, se ono čani. Jo! Izvinite, jeste videli da moj novčanik? Jo, Dukati i Barabo! Moj Dukati! Gde moj novčanik? Sad i dvoje ulazu na sranje, a samo jedan plaća. Majko bi Barabsku! Ej bre, rajšte tu. Da vas upoznam, Gupernete. Ma znam se mi. A tebe nije dosta. Šta petljaš ti s mojom prijateljicom, a? Ajde dragi ljubi, ljubi, da mi trnu beli zubi. Ajde dragi ljubi, ljubi, da mi trnu beli zubi. Oni neke lopove. A nisu da svi lopovi. Ne znam, Boga mi, ja nisam odavde. Što me gledaš? Onak. Thank you.
Dun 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 d